Thank you.
Ispada. E, a to, oni idu.
Thank you.
Thank you.
Nu, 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 nu
Zašto bi mi kupovali? Nemamo potrebe.
Da, kako si ti, kakva je situacija u djeci? A blizu je u pa da, ali jebi ga. Ovo ima i bazen. Ne vredi, nećete se izvući. Aj, vodno me evo i Dule nam je tu, 2 metra od mene. Eto, pozdrav, pa se čujemo sami. Da, evo, jebo, čuje sam da se zove. San. San je. Teško će se izvući. Da, u zoni su. Kako duže treća, pao mi majko. Odemo tri lopte. U zoni su ispada. Samo je prošlo neko mi u lavu. Oni sad četiri ostaju, tri igraju. Ovo je jedan, a mi to u
polovincima. Kod nas mi vodimo u menšu stogu. U čekir ste ovako zaždelili sve. Sad nešto da se... Ajde, braćo. Znači, nije ništa. Slavko, te meni ne kupaju nije vodniku i banju. Pa šta će onda Vojvođanska da bude samo iz smeći naše opštine? Da ste ih užuli. Daj! I posle njega nećemo što ajde! Ajmo, plavi, ajmo malo, ajmo! Thank you.
Nije on je, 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 on je,
Ja,
Taj mali kuk što je zelo uveći,
Ode to.
Tako smo mi igrali s njima, da ustavili njega i da li smo da. Bila mi jedna utakmica. Pa sad je ljudi, da sam se A što nisi pol? Thank you.
Ja sam bio divoši na ovom turniru.
jednu čukaricu. Bez malo 8, 9, 7, 8, 15. Ali osvojili smo taj turnir čukaricu. To može godine. Mi nećemo vidjeti. Ove godine prekinuli. Svi su, ja? Pa da, otkupili. Napali nas ovim čukaricu. Znaš što mi nije da ne, imaš kaj, pa mi smo igrali jednu godinu i noću. Bez bari, Bača? Nije. Ruža, ruža, ruža. Ruža, ne, ne, broj. Ovo bilo 3 minuta da broš. Da, do kraja 3 minuta, 5. I oni nakon klas tako da klukuju. I oni prekinu turnir od toga. Ne, mi je bravo. Evo. Bravo. Bravo!
Dobar je nama i bolje. Ajde. Da,
Vidi go. Nema od ovih lopi, to su iz dubine lopi, šta je bilo. Igraju sa zadnje linije. Ja zamerci ne ide, odlično je pripravljeno. Ne više. Nemam tamo nikog. Nemaš paša, nemaš. Dori blokeja. Nemam ja ni tipa. Pa uvek u žurnalu, a uvek u zrakiju. Da, ti stavljaju. Auto ne vozim po nemečku, ne mogu zašto ne igra, ne mogu i zrakiju se to izvrtirati. Ne znam, ja nikad nisam bio. On je bio sudija, on meni. Ja nikad nisam bio. I nadavno, znaš, Samo na pištine.
ti ne smo ni izgube, ne znam s kim. Ovo je dolazi odavde. Ovo je skute kakve stampe, njemu nije znao gde. Ajde, ajde. Jebo ga je. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Zovite mi je najbolja mačka. A zove? Ne, ne. Ne, ne. Ne, ja sam njima rekao onda da se ulaže.
Kakav si ti da mi jače? Ajde, ti ja da ja da. Kako ćete se igrati? Ajde, su bili sve zatvoreni. Cijelu srpsku ligu bili zatvoreni. Ajde, broj sad. Pa znam kako su ušli, ušli su odavde iz ove. A da, pa su nastavili provete. A odavde? Bačkoj Palanci sam rekao kako ulaze što se nastavili ispasti. Igra je gore, evo da daješ. Penal! Igra, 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 igra! A gdje sad karton? Igra, ajde, igra! Ne, 5-0 je. Mogu je, da. Ajde, ajde, sam, ajde, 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 ajde. Evo ga Jota. On moli Boga da ne primi. Ja ne mogu da stojam. Ne može vidjeti. Svi. Jedno ga glede, oni čim se drži za kutkoč. To je nespremno i to znači ne može. Ma ja ti kažu napadu, ja nisam igrao balet nikada. Sam igrao sve. Čim se drži. Ne. To nije za mene igra. Ma ne znam šta je to. Nikad. Ne znam ni figure da se. Ne. Zvaću, pa makar. Pobedu. Evo, evo. Putike. Mislim da dobro, javi mi se da bude gotovo.
Ajde, ajde. Evo ovde je kraj. Jedan, jedan je. Ja mislim da ću ovo kraj. Ja mislim da ću ovo kraj. Ja mislim da ću ovo kraj. Kiro, mi je pozdravljam te. Ste ispušili danas? Aj. Si igrao? Si igrao? Jes? Prošli drži prazan gol. Au, Bog, te jebo. Samo da ćemo ove magarce da ti zavljaju. Ko je dao gol? Oj, man, fire, brat, a? Brat, daža, da nas poručite. Kupu si, Ivan. Na trenutke, ovo mi. Ovo neće, izađu. Ajde, vidimo se, ovo.